Dobar dan, dobro jutro, dobro večer svima u studiju. Pozdrav vašeg gosta, vašeg brata Vuka Đuričića. Ljubite brat, pozdrav sve gledaoce. Vjerovatno se pitate zašto držim ovaj mikrofon ovako. Savin mi je dao savjet kako se pravilno drži mikrofon. Slučajno mi je ispala baterija, tako da ću morati ovako da ga pridržavam. Može se reći Savine, da li si ljubomoran? Ma naravno. Mi se nalazimo trenutno kod starog Merkatora. Ja sam teo da postim pijacu koja je pukim slučajem nestala. Ali postavljeni su ovde... Premestila. Da, mislim, ne znam da se premestila ili su... Premestila se, dečko, odavde su samo odavde stali ovako pravolinijsku dijagonalu. Sad ne znam. Kao što vidite, vreme u Beogradu je sunčano, šalim se. 2 stepena, otprilike je maksimalno 5. Iznad nule. Da, iznad nule. Biće malo kasnije, to jest, biće malo hladnije, sigurno možda i ispod nule, ne znam, vidjet ćemo. Sve u svemu, ja sam obukao ovoj peškir suknju, sade bojene, čisto da mi štiti koljena, zašto sam levo koljena operisao. Savine, molim te... To se prenosi s kolena na koleno. Savine, molim te... Prenesi mi utiske s ovog mesta. Mogu ti reći, evo, prisjetim se ovako kad je lepo vreme, kad je zima, prisjetim se zimskih igara, olimpijskih igara, pa možemo spomenemo i da se... Uletiti! Da se 1924. godine prvi put održale zimske olimpijske igre. Gde? U francuskom gradu Chamonix. Chamonix? Chamonix, je m'appelle... Žepu. Žepu. Tad su odigrali prve, trenutno su u toku neke skijaške igrarije. traju trenutno. Hvala kolega, na današnji dan takođe je rođena naša glumica Danica Maksimović, rođen je Toše Proeski, Alicia Keys. Jeste. Ko je beše još ono? New York, kako je pesma? Tako nešto. I na današnji dan, nažalost, je riknuo Al Capone. Preminuo. I Walt Disney. Pa ne, za mafijaše ono kao riknuo je. A preminuo je Walt Disney. Da. I sve se promenilo onda. Evo viš kakav je Disney danas. Kakav je Disney bio nekad, kakav je danas. Čuti be, Savine. E, moguće, brate, da propagiraš uvijek. No, ja kažem to malo pumpi, malo Disney. Malo pumpi, malo Disney. I ono što je najinteresantnije, 2001. godine je ponovo pušten u rad Krivi toranj u Pizi posle 12 godina sanacije. Da, znaš... Znaš šta kaže osoba iz Italije, kad nešto ne valja? Znaš da za sve krivi toranj u Pizi. Dobro. Ja se nadam, urednice, da nas neće ukinuti posle ove fore, ali inspirisani tom činjenicom, ja sam hteo sa Savinom da pitamo naše sugrađane gde se nalazi krivi toranj u Pizi, ponovo. Pošto sam to već pitao, čini mi se na proleće ili na leto. Ozbiljno. I da ih pitamo ono što sam juče pitao našu koleginicu Tamaru Galileo. Ako se obrišemo posle suširanja sa peškirom, zašto je taj peškir prljav? Zašto ste stavljao prljavo? Da. Znaš zašto? Zašto? Saznaćemo. Ajde. Ako bude neko htio da odgovara, pošto kao što vidite, mnogo je ladno, evo, gospođa. Dobro jutro, poštovanje. Do reče. Možda jedno pitanje kratko. Kviz je u pitanju. Gde se nalazi krivi toranj u Pizi? U Pizi. Opa, hvala, živela kapričoza. Prijatno. Prijatno. Jako, jednostavno. Dobro, može jedno pitanje? Ne treba, hvala, ništa. Nisam zainteresovana. Gde se nalazi krivi toranj u Pizi? Ne znam, nemam pojma. Bog vam dao karfiola i brokolija. Može pitanje jedno, gospodine? Na pinku, da. Nije pitanje. Red. Vidite da smo svi u redu. Sve je u savršenom redu. Može pitanje jedno kratko? Samo recite. Gde se nalazi krivi toranj u Pizi? Au! Tri pitanja. Ajte drugo. Ako se posle tuširanja obrišemo, da? Čistim peškirom, zašto je te peškir posle, mislim, mi se isuširamo, čisti smo, zašto je te peškir prljav? Pa zato što znoj, skinemo onaj mokro, iznojavo koje je bilo... Ali mi se zaperemo, istuširamo se. I onda se obrišemo. Kako je peškir prljav ako smo mi čisti? Pa nije prljav, nego je mokar, ali... To je metafora, on je prljav u duši u stvari. Jeste. Hvala gospodine, srećan rad. Prijatno, prijatno. Savine, da li bi ti držao malo mikrofon? Pa ajde, daj što da ne. Koju? Pa i Sanja i ona... A druga kako...
E, pa niste ni vi, gospodine, od juče, molim vas. Sanja Stanković, Jana Radulović. Tačno tako. Savine. Da, da. Evo, bilo bi interesantnije, mnogo. Pozdraviti ih. Ja znam da bi vama bilo interesantnije. Da, da. A vama? Ko? Bilo bi na... Bilo bi na bolje. Bolje, pa bolje. Pa vidite, kolega se sklonio, ne smije da priča. Znam. Stalno kritikuje ga, stalno... Njega? Pa da. Sramota, bre, manijak, bre. Nije, valjda. Manijak, naš koji? Ma, dobar dečko. E, uzdravlje. Daj mi Vigo. Savinje, pridrži, molim te. Pridrži ga. Znate već, Fiće je malo žongiro sa mikrofonom, pa moramo, evo, moramo ovako, ko sveću. Da. Opa, zdrava hrana. Dobro jutro, kako ste? Odlično. Da, imam jedno pitanje. Gde se nalazi Krivi Toranj u Pizi? U Pizi. Tačno, to je bilo tri pitanja, malo da se razbudimo. A drugo je, zašto ako se istuširamo i već smo tako čisti, kad se obrišamo peškirom, on bude prljan? Zar ne bi trebalo da smo čisti i mi obrišamo sve čisto? Operi ruku kako god hoćeš, povuci po stonjak, u stonjak će ostati prljavu. Jel da? Da. Dakle, ipak ima smisla. Ima. Ima smisla. Hvala vam puno, divni ste. Prijatno. Uzdravlje. Eto. Operiš ruku i ovako povuči po stonjak. Pa da. Eto, naučili smo nešto novo. Hvala vam, hvala. Kažu, domaća kafa nije 140, nego 120 ovde. Evo, ko se nije razbudio, možda dođe popije kafu. Kako miriše kafa, stvarno. Pođite, molim vas, izvinite. Da, mi se izvinjamo. Ovo je jedno pitanje za vas. Evo, jedno pitanjce. Evo, Fića postaje. Evo, dobro jutro. Evo, ja ću. Evo, gde se nalazi Krivi Toranj u Pizi? U Pizi. Tačno. To je bilo tri pitanja. Drugo pitanje, evo da nastavimo. Da li znate zašto kad se istuširamo, mi smo naravno čisti nakon tuširanja, kad se obrišemo sa peškirom, on bude prljav, odnosno bacimo kao prljav? Pa to je mrtvi deo kože. I onda se to skine i onda to ostane na peškiru? I ostane na peškiru. Hvala vam, eto, lepo obrazloženje. Onaj deo kože koji mislimo da zapravo je čisto, to se skine i onda to ostane na peškiru. Misliš epitel, površni sloj? Kaka biologica. Pozdrav za Radmilu Šoškić, moju razrednu anatomija. Iz osnovne, iz biologije. Kože je najveći organ. Posle kažu, ne uči se kod nas ništa. Prijatelje, ne znate vi s kojim se znanjem ovde raspolaže. Jeste. Evo ti, dečko, preuzmi ga. Ali drži pažljivo. Evo. Tako. Kolege, da li želite da nastavite i da se nosimo u tri lepe Lukić?